Nastavljamo vikend jutro. Lažne slike i optužbe iz Šolakovih medija pod lupom zakona. Sa nama Marijan Rističević, narodni poslanik, i Predrag Peca Jeremić, embargo. Dobro jutro i dobrodošli u vikend jutro. Dobar dan i bolje vas našao. Kako vi komentarišete ovo? Evo, videli smo, ja sam skoro sad pročitala u novinama da je čak i Vladimir Gajić izjavio da Đilasovski i Šolakovski mediji su leglo cenzure u Srbiji. Za koga je pitanje? Za mene? Pa za vas, recimo za vas, imajući u vidu da ste vi podneli krivičnu prijavu protiv Šolakovih medija. Deo krivične prijave, dakle, ima još jedna krivična prijava koju je podneo neko drugi, a mogu i o njoj da govorim. Ali da krenemo redom. Danas imamo neregistrovane političke stranke, takozvane nevladine organizacije sa tri člana, Udruženje građana nevladine, u stvari antivladine organizacije koje rade kao političke stranke, a pri tome nisu registrovane političke stranke. Finansiraju se iz inostranstva, što je strankama zabranjeno, i izlaze na izbore kao političke stranke. Dakle, imamo neregistrovane stranke, imamo neprijavljene skupove koje on organizuje, imamo njihove medijske sponzore, pa na neki način i promotere, a to su u Srbiji neregistrovani Šolakovi mediji. Krivična prijava koju sam ja podneo je zbog kršenja člana 64 Zakona o elektronskim medijima, koji kaže da najvažnije događaje od interesa za sve građane Republike Srbije sa liste najvažnijih događaja isključivo pravo prenose imaju televizije koje pokrivaju celu teritoriju Republike Srbije, koje emituju program na celoj teritoriji Republike Srbije i imaju slobodan pristup. Znači, oni ne ispunjavaju ni jedan od ta tri uslova sadržana u tebi rečenici. Jesu kablovski operatori. Zato što, pod broj 1, oni ne emituju program sami, tvrde da ga reemituju. Broj 2, ne pokrivaju celo tržište Republike Srbije. I broj 3, kablovski su kanali, dakle, nemaju slobodan pristup. Time su lišili polovinu građana prava da gledaju sportske događaje koje su na listi najvažnijih događaja koje je utvrdio REM. REM jeste to utvrdio, ali ništa nije uradio da se omogući televizijama sa nacionalnom pokrivenošću da imaju pravo prenose. To što on kupio od UEFA sportska prava, to je kao kad bi ja kupio avion, doterao ga u Srbiju i kažem ja sam kupio avion pa mogu da ga vozim. To naprosto nije tačno. Dakle, to što je kupio prava, a nema po zakonu prava da ih emituje, to je još jedan dokaz da je računao to da REM ništa neće preduzeti da operatoru naloži da ne može da prenosi prenose. Da ima monopol na te prenose praktično. Ne može da prenosi. Dakle, u tom slučaju REM je morao da naloži operatoru da to ne čini. Ukoliko on to ne učini, onda se privremeno oduzima dozvolu operatoru. Operator je SBB, Total i EON. Dakle, oni su po meni bili sigurni da ovi ništa neće učiniti. Time su oštetili polovinu građana prava da vide Mitrovića u gol, kao su mi gledali gol Katalinskog, Karasija, Radanovića, Džajića i tako dalje. Dakle, i seosko stanovništvo koje je nekada, a ja pripadam tom stanovništvu, nekada oko jednog televizora na stotina je gledalo kako Katalinski daje gol, kako Džaji daje gol, kako Karasi daje gol. Dakle, bez obzira što smo imali malo televizora, smo imali mogućnost da u ruralnim sredinama pratimo svoju reprezentaciju. Ovog puta to nije slučaj. Samim time što su oštetili građane, oštetili su i mediji, a pri tome su stekli medijske prihode od reklama koje su emitovale, a pošto su oni, navodno, televizije koje reemituju program po članu 27 Zakona o oglašavanju, televizije koje reemituju program mogu da emituju samo reklame koje su sastavni deo izvornog programa, dakle tamo negde u nekoj prekograničnoj televiziji, a gotovo je sigurno da su te reklame domaće i da su time, uzimajući reklame domaćim medijima, uzimajući pravo prenosa, oštetile i domaće medije s obzirom na mnogo prigovora koje su građani podneli Skupštini, a Skupština samo donosi zakon i usvojila je zakon o elektronskim medijima, čime je omogućila da svi to gledaju. Skupština nije kriva. Vlada Republike Srbije samo vrši nadzor, odnosno Ministarstvo za kulturu i informisanje, a REM je taj, dakle, koji je trebao da prati elektronske medije i da obezbedi da je zakonom garantovano pravo građanima bude u istinu i obezbedjeno. S obzirom da se to nije desilo, krivična prijava se odnosi na sve njih odgovorne i ovlaštene lica koje su mogla biti umešana u ovo protivzakonito delovanje.
I u čemu sad njima Olivera Zekić smeta? Sad smo i to videli. Pa ne znam da li njima smeta Olivera Zekić. Dakle, njima smeta ne iz nekog političkog razloga. Dakle, mi nismo prilikom podnošenja prijave nismo izuzeli nikog. Dakle, to su lica, ovlašćena lica, a sva lica u REM-u su ovlašćena. Imate vi tu i lica koja su učestvovali u osnivanju SBB-a kada se zvao KDS. To je izvesni Goran Petrović koji je sad tamo zamenik predsjednika savjeta u REM-u. Imate dugogodišnjeg generalnog sekretara Todorovića, imate Rajku Gali. Dakle, imate funkcionere i članove savjeta REM-a, oni su zato što su izabrani, to se smatra službenim licima. I kad službena lica krše službena ovlašćenja, to je također krivično delo. Na tužilaštvu je da nađe ko je bio sastavni deo toga da se da United grupa, United Media, SBB, E.ON i tako dalje, steknu pravo prenosa na koje po zakonu član 64 nisu imali pravo. Gospodine Jeremiću, vi imate ekskluzivnu informaciju i za nas i za naše gledalce. Samo da se odnekud ne pojavi Marić i da me ne prekida. Šalim se, naravno. Javit ću se ja. Evo, javit će se Marijan. Marijan je odlično skenirao i prikazao stanje unutar zemlje. Zašto neko što državni organi, istražni organi moraju da istraže i da dođu do odgovora. Zašto se neko tako ponaša i zašto nas neko limitira na uštrb interesa i ogromne zarade jednog tajkuna? To je definitivno jasno i to očekujemo svi, narod srpski očekuje odgovor na to. Ja bih samo sada obratio pažnju na neke stvari koje se dešavaju izvan granica ove zemlje. A počet ću od te priče u posljednjih dva meseca. Ja se praktično igram žmurke sa Komisijom za borbu protiv korupcije Slovenije. Igramo se žmurke tako što nam oči nisu vezane, sve znamo i jasno i glasno, ali se neko pravi naivan i ne želi da vidi neke stvari koje su više nego očigledne. A priča je počela od toga... A da se kladim da tu ima i Danju Pajera. Da smem. Priča je počela, evo šta se dešavalo. Priča je počela od informacije koju sam ja tražio od njih, da li je tačno, zvaničnu potvrdu, da li je tačno da je Tanja Fajon lobista Dragana Šolaka i da je dobila izvesti bar jednu tranšu suma od nekih 67.000 i nešto evra. Da se razumemo, svuda u svetu je lobiranje zakonom dozvoljeno, ali lobiranje osobe koja je evropski parlamentarac, član Evropskog parlamenta, koja neprestano kinji i napada državu Srbiju, a s druge strane je zajedno u lobi agenciji, advokatskoj kancelariji, gde je i Dragan Šolak, ukazuje na urušava kredibilitet i ukazuje na nemoral te evropske poslanice. Ja uporno sam prvi zahtev koji sam poslao Komisiji za borbu protiv korupcije Slovenije. Oni su mi otvoreno rekli da to prvo, to ne znam od šta je od toga, da li je to tačno, nije tačno. Onda sam ja objavio jedan tekst, odnosno pustili smo jedan tekst na portalu Embargo i gle čuda, posle 2-3 dana opet se oni javljaju i opet traže od mene da ja njima dokažem ono što oni znaju. Da je to tačno, da je to istina i traže mi dokument. Kad nisam reagovao na to, pre neki dan mi stiže otvoreno pismo njihovo, zvanični dokument, gde oni meni u jednom delu, ne znam da li može ovo kamera da zoomira i da vidi, gde otvoreno kažu da postoji predmet, dosije koji se vodi i slučaj Tanje Fajon i tačno navode i broj, evo ja sam podvukao to crto, tačno se navodi i broj pod kojim je zaveden taj dokument, ali sada oni meni postavljaju neke uslove kako ću ja da dođem do toga, da ne spominjem svoje ime, da u zaglavlju ne pišem prijatelji, ko je izvor informacija i tako dalje. More nekih na 7-8 strana, more nekih proceduralnih stvari, sačuvaj Bože. Mislim, prosto, a jednostavna je stvar, pokažite gospodo dosije, da li ste vodili taj predmet. Prvo su rekli kao to nema veze, to nije tačno. A onda su rekli, evo ga, ovde su izvanično priznali broj dokumenta pod kojim se vodi taj slučaj. E sad, da bi oni zamutili vodu, da bi voda bila što mutnija, što prljavija, čak su mi ovde naveli i dali su mi jedan primjer, gospođe Fajon, gde je ona bila ulovljena kako je lobirala za jednu poznatu vinariju u Sloveniji. I da je bila njih u lobista. I evo, to je to. Da li oni sada time žele meni da zamažu oči i da kažu da premoste i da poture drugu priču? Da se radi o vinariji, da se ne radi o tom. Ali toliko su stvari očigledne i naravno nećemo ostaviti to po strani. Terat ćemo to i dalje. Jer je očigledno da su oni u velikom problemu. Postavlja se pitanje zašto jedna komisija jedne
zemlje Evropske unije, Komisije za borbu protiv korupcije, kakva je komisija u Sloveniji, što je sad njih boli to što je napisao tamo neki portal u Beogradu u Srbiji? Ali očigledno, ako nije istina. I oni se trude, evo to su poslali na nekih 7-8 strana, obrazlažali su razne stvari. To je kao da su pravili doktorsku disertaciju. A jednostavna je stvar, otvorite dosije i pokažite. Da li se radi o vinariji ili o nešto? Da li se radi? Ne samo, vinarija je očigledna, ali oni žele sada da naprave masku. Da li se dokument odnosi sa vinarijom? Jeste, žele sada da pokriju to sa vinarijom i da nema nikakve priče ni o advokatskoj kancelariji, isto bivšeg parlamentarca, francuskog advokata, ni o Draganu Šolaku, ni o Tanji Fajon. A pitanje je vrlo jednostavno. Niti sam tvrdio, samo smo tražili odgovor na pitanje. Da li je tačno to? Da li je tačno da ste vodili postupak da jednu nelojalnu stvar, da li je tačno da je ona lobirala i tako zloupotrebila svoju funkciju evropskog parlamentarca. Vrlo stvar je vrlo jednostavna, ali nadam se da ćemo istrati do kraja, jer je očigledno ovo o čemu je Marijan i podneo krivičnu prijavu u državi Srbiji, očigledno je da su te igre se vode i van Srbije, vode se igre i u Americi i tužbe Dragana Šolaka protiv države Srbije, pokuša i na sve načine da vrati ono što je izgubio sa dolaskom nove vlasti što je izgubio od 2012. godine. Čovjek je napravio imperiju iz jedne kragujevačke garaže tako što je uspeo da izlobira, da krene u internet i u kablovske operatere u priču u Srbiji kada je Srbija... Ali sve kroz infrastrukturu Telekoma. Sve kroz infrastrukturu Telekoma. Zašto je država Srbija posle 5. oktobra, ta čuvena dosovska vlada? Oni su samo razmišljali kako da Telekom prodaju, kako da srpskog džina koji je bio na kolenima, kako što pre da uzmu neku kintu i nije ih ništa drugo zanimalo. A gospodin Šolak uz pomoć Soroša i uz pomoć mnogih fondova sa zapada uspeo je da napravi imperiju i on sada plače za onim što je izgubio. Plače za monopolom, znate. Pa nije on ništa izgubio, samo je izgubio kontinuitet. Izgubio je kontinuitet i monopol koji je imao godinama. Koji je 2003. godine direktor Telekoma Draško Petrović je potpisao ugovor, deabolirao sve ono što je on koristio nezakonito, sve državne resurse. I čak je dobio povlašćen položaj za dalji rad. Zamislite takvu situaciju. Opljačkate banku i posle te pljačke dođete i kaže, pa nema veze, sad ćemo biti suvlasnici. Jeste, oprošteno vam ja i sad možeš da budeš naš i akcionar. Prosto su neke neshvatljive stvari, ali mislim da sazreva vreme da se neke stvari raščiste, pogotovo što danas Telekom više nije marioneta na telekomunikacijnoj sceni sveta. Nego ozbiljan konkurent. Ozbiljan konkurent. Ja moram da spomenem i direktora Vladimira Lučića, koji je prvi pre nekoliko godina krenuo u taj krstaški rat protiv moćnog Dragana Šolaka, njegove SBB korporacije. I ozbiljno se izborio. I ozbiljno se izborio, ali nije borba završena. Dobilo se nekoliko ratova, ali ovaj bitaka, ali mora da se završi ceo rat. Mora da se završi ta kompletna priča, jer ne može neko da prođe nekažnjeno i još mimo toga da tužaka državu Srbiju i da od Srbije pokušava da napravi neku autokratsku tvorevinu. A upravo je to pokušala baš ta Tanja Fajon kada je apostrofirala određene medije da su orijentisani prema vlasti, da ne postoje medijske slobode. Da li je upravo to, da li je to razlog što je dobija novac, pitamo se, da li je to razlog što dobija novac za lobiranje? Ako je lobiranje legitimna stvar, ali ne može evropski parlamentarac na taj način da lobira protiv interesa jedne legitimne, suverene države, a za interese jednog tajkuna, da ne kažem ono bukvalno kontroverznog biznismena, kome je kapital jako problematična stvar, jako je problematično svi ti njegovi profiti, sve ta silne milijarde, hiljade milijardi, kako se već tretira njegov kapital i ko je sve umješan, odakle bivši direktor CIA da bude u fondu koji će otkupiti SBB, koji će United Media otkupljivati, pa će onda prebaciti nekom akcionarskom fondu iz Velike Britanije. Tako da se sve to jedno zamršeno klupko, ali očigledno da je čovjek koji je, Dragan Šolak, čovjek koji je izvađen iz nekog šešira zapadnih moćnika i odlučeno pre mnogo decenija da će on biti taj koji treba nama da kreira stvarnost. Perjanica. Ali, nažalost, nije Tanja Fajon jedini lobista koji radi protiv interesa Srbije. Mi imamo tu i Violu von Kramon, koja je otvoreno rekla da je lobista lažne države. Utisak je da ona sad preuzima ovako barjak protiv Srbije. Tako je, tako je. Sad je ona ovako na sceni i otvoreno rekla da je lobista
lažne države Kosovo. Tako je. Do duše rekla je neplaćeni, a do duše mi svi znamo šta je besplatno. Pa nema, na zapadu nije, ništa se ne radi za žrtvu. Jedino niti se daje, niti se uzima, niti se poklanja. Nema poklona. To su naše zablude, tradicionalne vera u neko tradicionalno prijateljstvo. Samo postoje interes i nema ništa drugo. Što je rekao Čečil, ne postoje ni stalni neprijatelji, ni stalni prijatelji, samo postoje stalni interesi. I to je vrlo jasno. Rekao Čečil još nešto. Kaže, ko zaboravlja istoriju, osuđen da mu se nam ponovi. Nego, glavna primjedba iz Europske unije, pa i od Viole von Kramon, koje sam ja rekao da nema razloga da štiti životnu sredinu, da od kada su uz dozvolu njene partije Fišera na nas bacili osiromašeni uranijum, da mi nemamo nikakvog problema sa zaštitom životne sredine, po znacima navoda. I da, s obzirom da oni tvrde da je lekovit i tako dalje, da je neškodljiv, pitao sam je samo što ga onda nisu bacili sami na sebe, što su ga bacili na nas i sebe gurnuli u trošak. Kad je putao između Šapca i Loznice, javio nam se iz automobila na nekoj online konferenciji, imamo neki zajednički odbor sa parlamentom Europske unije, onda sam ja pitao da je automobil električni i rekao sam joj da pogleda dobro svako drvo između Šapca i Loznice. Na svakom tom drvetu je u Prvom i Drugom svjetskom ratu od strane Nemaca visio ne jedan Srbin, nego gro Srba. Vešali su na jedno drvo više Srba. Rekao sam joj to da nikada srpski vojnik nije ubio nemačkog vojnika u Nemačkoj, da nikada nije ubio nemačkog civila, a da su oni to u dva rata učinili u Srbiji, pa sada i u trećem na Kosovu i Metohiji. Što se tiče vladavine prava i slobode medija, to je osnovni prigovor koji su imali europarlamentarci i neki drugi, a pri tome su ga upravo oni kršili. Vladavina prava znači da se poštuju zakoni, United Grupa, United Media, SBB i tako dalje, ceo taj CAS Media, Direct Media, to je sve zajedno. Dakle, oni krše zakone time što ne poštuju naš zakon o elektronskim medijima, ne poštuju ni Konvenciju Saveta Evrope o prekograničnoj televiziji, zapamtite dobro, ne poštuju zakon o oglašavanju, ne poštuju zakon o zaštiti konkurencije, a to bitno utiče na slobodu medija tako što su oni 2014. godine prilikom donošenja zakona o elektronskim medijima izlobirali u Briselu. I po prvi put, čini mi se, dozvoljeno je da operator bude vlasnik kanala. Onda bi to nije bilo dovoljno, pa je operator registrovao fiktivno u Luksemburgu, imamo u kancelariji dopis luksemburškog regulatora, da luksemburški regulator kaže da su oni samo registrovani u Luksemburgu, da tamo ne emituju program i da je to po njihovim zakonima dozvoljeno. Emitovanje usluga, ovo što vi sada radite, za širu javnost, a remitovanje istovremeno preuzimanje medijske usluge iz inostranstva. Zato se konvencija zove konvencija o prekograničnoj televiziji. Dakle, neko ko ne emituje program, ne pruža uslugu za širu javnost, tvrdi da ovdje reemituje nešto što tamo uopšte nije emitovano, čime je povređen i konvencija o prekograničnoj televiziji potvrđena zakonom i zakon o elektronskim medijima u Republici Srbiji. Tu ima još jedna dobra odredba u konvenciji o prekograničnoj televiziji, član 24 bis, koji kaže da zemlja koja emituje program koji se kasnije reemituje u nekoj drugoj zemlji ne može programom da bude opredeljena za državu koja vrši prijem. Dakle, vi ne možete sada napraviti program teme vezane za Luksemburg, za Francusku i tako dalje, koji će pretežno ili u potpunosti gađati njihovo tržište vašim programom. To je zabranjeno i smatra se zloupotrebom prava. Dakle, to je član 24 bis. Sve je to prekršeno. Znači da nema emitovanja, kad nema emitovanja, nema ni reemitovanja. Pri tome, vašim domaćim medijima, dakle srpskim medijima koji su registrovani u Srbiji, ne plaćaju ništa za preuzimanje programa koje stavljaju na kabel, a svojim kanalima plaćaju za reemitovanje, iako to inicijalno emitovanje ne postoji, znači plaća se jedna fiktivna usluga, simulovan posao iz jednog džepa u drugi. Plaća se usluga u inostranstvu koja ne postoji, a to je pranje novca i poreska utaja gdje se tako smanjuje dobit. Za prenose sam već objasnio, po zakonu o oglašavanju, dakle oni se ne registruju na teritoriji Srbije, ali zato nemaju ni pravo da koriste marketinško tržište države Srbije. To pravo je isključivo na vašim registrovanim medijima, ali oni pri tome na 30-ak svojih kanala, kao što ste vidjeli, emituju domaće reklame, a mogli bi da emituju samo
reklame koje su sastavni deo izvornog programa, tog izvornog programa nema. Dakle, kradu, potkradaju domaće medije, po meni time bitno utiču na slobodu medija, ali bez prihoda nema slobode. Sve te njihove reklame su nedopuštene, a da bi kasnije uzeli još više novca i klasične prekogranične kanale na SBB-u i Totalu prekrajaju, pa recimo History, pa imate Discovery, pa imate CineStar kanale, pa imate Foxove kanale, pa pogledajte te reklame koje idu tamo. Dakle, oni u vreme kada treba u inostranstvu da idu neke reklame inostranog tipa, oni ubace prekole program čime ti kanali prestaju da budu prekogranični ili zabranjeno prekrajanje, ubacivanje reklama, prekrajanje programa i tako dalje. To je također sadržaj zakona o elektronskim medijama. Danas su postali medijski sponzori. Očigledno je da oni uveliko podržavaju ove demonstracije i cilj im je urušavanje države Srbije. Ja sam od onih koji traži da se zakon sile, koji se dešava na putevima, mora se uzbiti silom zakona. I to sam više puta govorio u Skupštini i pri tome ostajem. Jer gotovo je nevjerovatno da jedna država sme da dopusti da se na ovakav način blokiraju nezakonito međunarodni koridori, da se sprečava sloboda kretanja. I premlačuju. I premlačuju ljudi. Ona čuvena psovka mamut i seljačku i udarci. To pokazuje koliko njima stalo da seljaka u Nedeljici, opšte do nas seljaka i poljoprivrednika, za koje su tvrdili da se isključivo u njihovom interesu, oni digli pobunu i tako dalje. A kad su ovi pokušali da prođu preko gazele, onda je bilo mamut i seljačku i onda je čovjek dobio ničim zasluženo batine. Ja im se naprosto divim i mislim da treba neku vakcinu. Vidio sam neki protest protiv vakcine, neki transparent, ali ja sam mišljenja da treba njima uvesti vakcinu protiv gluposti. Ja neprosto ne mogu da verujem da neko može, ko je putnik, ko je bilo kad putovao, da može da ograniči kretanje nekom drugome, da svako taj drugi je ušao u automobil da uradi neki posao, da obavi nešto svoje. Niko na put nije izašao da bi bio zaustavljen. Niko nema u životu 3 sata vremena na gubljenje. Znači, svakom od koga su zablokirali su oduzeli 3 sata života. Ja sam pristalica toga da policija podnese krivične prijave protiv organizatora i prekršajne prijave protiv svakoga koje je stupio na autoput. Član 98 zakona o bezbednosti saobraćaja kaže kad pešak kroči na autoput, bit će kažnjen do 40.000 dinara i 30 dana zatvora. I mislim da zakonske odredbe treba primenjivati i da silom zakona suzbijemo zakon sile i ta prebijanja koja se dešavaju na autoputu. Gospodine Jeremiću, po vašem mišljenju, zbog čega REM ne reaguje? Ovo su vrlo očigledna kršenja zakona što je gospodin Rističević naveo. O stvari je vrlo jednostavno. Opet neki materijalni interes. U početku, da ponovim ono, posle 2000. godine, država je bila totalno nezainteresovana, neupućena i vladalo je neznanje u oblasti interneta, kablovskih operatera i uopšte u oblasti telekomunikacije. Hteli su samo da se reše Telekoma i to je to. I da uzmu neku kintu i da tu stave tačku i da dozvole njemu da se nesmetano razvije i da se širi na celom balkanskom prostoru. Kasnije, kada je video da to mora da se ustroji u nekim normativima i da postoje neka zakonska akta, zakonski propis... Moram da te prekinem. Barem ja i one koje ja poznam u parlamentu. Niko nema ništa protiv toga da se on širi, ali na zakonu predviđeni način. Ne možete da se širite kršenjem zakona. Ne može, naravno, ali to je suština priče. I zašto stalno se provlači, evo, toliko godina prolazi, ali nema zakon, država ne reaguje. Država ne reaguje na neke očigledne stvari. Ne može se više pravdati neupućenostu, neznanjem, neinformisanošću i tako dalje. Očigledno ljudi koji su izabrani na određena mesta i određene funkcije, u ovom slučaju i što je Marijan podneo i krivičnu prijavu, i ljudi iz REM-a, očigledno imaju i moraju državi da odgovore, istrazi da odgovore zašto su se ponašali tako i zašto se danas tako ponašaju. Znači što je REM odgovorio za prenos? Ne mogu se pravdati na taj način. Kad sam im pitao za ove prenose, zašto sam im podneo krivičnu prijavu? Zašto bi bez obraza? Ja ih lepo pitam i citiram zakon i dobijem odgovor. Da kad niko ne prenosi, onda, znaš, kao, to je pravo prioriteta. Ja njima odgovorim, to znači ja stanem na crveno svetlo. Znači, ako niko ne ide putem, ja mogu da prođem na crveno svetlo. Dakle, gotovo je bio bezobrazluk da neko napiše da isključivo pravo je pravo prioriteta. To su dva
definitivno različita pojma i da je trebalo da bude pravo prioriteta, bilo bi uneto u zakon. U zakonu jasno piše, isključivo pravo prenosa imaju televizije koje emituju, program na celoj teritoriji, dakle nisu, nisu na pola teritorije, i imaju slobodan pristup. Ponavljam, zato što će pokušati verovatno sa tužilaštvom nešto da smuvaju, čisto vaši gledalci da znaju. Marijane, ovdje ima još jedna jako bitna stvar, a to je u slučaju sudskih sporov. Vi tužite Luksemburg. Vi morate da podnesete tužbe u Luksemburgu, ako uđete u spor sa njima. Njihovo sedište i kancelarija je jedna prostorija u Luksemburgu. Pa zar i u situacijama kada krše... Po pitanju krivične, to nije tužba, to je krivična prijava. Ne, govorimo o sudskim sporovima. Ne, o krivičnoj prijavi. Govorimo o sudskim sporovima. Ako dođete. Ali ne, krivična prijava podneta u državi Srbije, naravno. Krivična prijava, oni su krivična dela počinjena na teritoriji Republike Srbije, dakle, jurisdikcija naših suda je kao što je jurisdikcija REM-a bez ikakvih problema. Ja govorim recimo o televiziji N1. Ne, to je nešto drugo. Kada vi tužite kao privatno lice zato što su nešto slagali i objavili o vama, onda vam njihovi advokati napišu, ja imam to u kancelariji, napišu da s obzirom da oni nisu pružavac medijske usluge na teritoriji Srbije, to se na njih ne odnosi. Znate šta, ali Marijane, ne mogu da budu tuženi zbog programa. Gospodin Šolak je upravo, znajući da će da dođe do ovoga, upravo zato i pokrenuo neke sudske sporove u inostranstvu, u Švajcarska, Amerika. Znate li što on registrovao medije u inostranstvu? Pokrenuo je znajući da će da se dođe do ovoga jednog dana. Znaš koji je doprinos, koliko se plaća REM-u, RATEL-u, ovo što plaćaju oni za ova razna prava i tako dalje. REM živi od ovih naknada koje vi plaćate, posebno nacionalni kanali koji plaćaju debelo. Znate zašto on registrovao? Da bi mogao da plaća remitovanje, da može da ispumpa po meni, da može da ispumpa prihode od pretplatnika. Ali to nije ona, toga je neko naučio. A pretplatnike stiče tako što mu treba interesovanje. Najveće interesovanje je za sport. Zato i krade televizijske prenose da bi stekao što više pretplatnika. Zato preko CAS Media prekraja programe ubacivajući domaće reklame. Sav taj novac negdje izlazi tako što se vama ne plati ništa za vaš program, iako se na njegovom kablu gleda sa 80%. Znači 80% je domaće. To je kao ja sad kad bi išao na pijacu. Vi držite tezgu, vi ste operator, odnosno vi distribuirate namirnice. I vi sad pri tome imate i vaše namirnice. I sad ja donesem moje i vi kažete nema problema, vi meni to ustupate bez naknade kao što oni svoj proizvod program ovog trenutka SBB ustupaju bez naknade. E sada se on pojavi i svojim kanalima, s obzirom da su registrovani u Luksemburgu, a ne emituju program tamo, dakle plaća fiktivnu uslugu zato što preuzima program koga tamo nema i zato mu ti kanali služe da pare je ubrao ovdje od nezakonitih reklama, od pretplate koja je uvećana zato što ljudi hoće da gledaju. Pa kod je mogao da se pretplati, on se pretplatio da bi mogao da gleda fudbalsku reprezentaciju. I onda te prihode on lepo ispumpa na način na koji sam već opisao. Dakle, meni ništa za moje proizvode, a vi vaše naplatite, pa naplatite i moje. Čak je bila inicijativa da ovi emiteri plaćaju njima. A čekaj, šta će biti sa televizijskim programom i sa svim elektronskim medijima ako svima padne na pamet da se fiktivno registruje u Luksemburgu? Šta onda? Vi ste, ali znate šta, vi ste jedna od retkih televizija koja otvara ovu temu i na koju može da se priča. Prosto... RTS neće. Ne samo RTS i mnogi drugi. Neće. Ja sam, Portal Embargo je pre 3 godine objavio taj famozni ugovor iz 2003. koji je abolirao. Šta je rekao Bujke za prenos? I niko više nije hteo da ga prenese do današnjeg dana. Šta je rekao Bujke za prenos? Šta je rekao Bujke za prenos? Pa kao neće da mi prodaju i tako dalje. Nijednog trenutka Bujke nije rekao... Ne zainteresovan čovjek. Ne, nijednog trenutka nije rekao da oni zakonski nemaju pravo to da prenose, ali eto, neko im to toleriše i tako da. Nikada Bujošević nije rekao da je isključivo pravo prenosa nacionalnim medijima. Već je govorio, pa znate, oni neće da prodaju, pa oni su kupili za celo tržište. Zašto? U RTS-u, upravnom odboru, sedi Nenad Janković pod nadimkom u Kragujevcu Neša Kauboj. On je zajedno sa Goranom Petrovićem radio televiziji Kragujevac kada je osnovana preteča SBB-a, iz čega je nastao SBB, to su KDS sistemi. Dakle, njih dvojica su bili u radio televiziji Kragujevac, koja je sa Šolakom osnovala KDS koji prerasta u SBB. Znači, sistemski je rađeno i pripremano, ništa nije slučajno. Neka tužilaštvo izvoli, pa neka proveri sve ovo što ja govorim.
Da. A što ćemo sa situacijom, evo da se vratimo na takozvane ekoproteste, gde mediji poput N1 predstavljaju lažne slike, emituju slike od prošle nedelje, kada govorimo o broju ljudi koji je izašao tu. I time takođe obmanjuju javnost. Pitanje za... Pa što obmanjuju javnost, naravno. Očigledno ova priča se završava. Glavni aduti su izbijeni ovima koji pokušavaju da prikazuju svoju slobodu, tako što mera njihove slobode ne sme i ne može biti ugrožavanje naših sloboda, ali eto, dešava se to. Zloupotrebljavaju ono što im država toleriše i smatraju da je to neka slabost države, a ne dobra volja. S druge strane, očigledno, i ovaj posljednji vikend je pokazao da ti protesti više nemaju efekta, da ono čemu su krenuli... Verovatno ljudi ovi koji su bili obmanuti nisu izašli više. Naravno, naravno, to može, neko se prevari jednom, drugi put, treći put, ne može. Niko tu obmanu. Ne može, ali... Bilo je ljudi koji su objektivno bili zabrinuti. Definitivno je strategija jasna. Ako ne možete na ekonomskom, političkom planu pobediti aktualnu vlast u Srbiji, pokušajte da izmislite neku drugu aferu. I opet, to nije ništa novo. To je opet spin mašinerija sa Zapada. Ništa to nije stvoreno ovde. Sve se to planira iz jednog centra i onda se samo nađu izvršioci i ljudi koji to treba da odrade. Očigledno je da su ta silna ekološki pokreti, udruženja ili ne znam, nevladine organizacije koje su formirane u svakom selu, u svakom sokaku, u svakoj ulici. To je prosto postala neka manija poplava. Zamislite, Srbi se setili tek sad u posljednjih 6 meseci da brane prirodu, reke, planine. Nigde ih nije bilo ranije. Nigde ih nije bilo ranije. Marijane, ti znaš šta je Bogićević radio sa rudnicima? Jel se neko spominja to? Bilo ih je. Čak su imali predstavnika u parlamentu, to je bio gospodin Čabradi, koji je izgubio mandat na poslednjim izborima, samo da posvetim, jer je toliko interesovanje bilo da on i gospodin Živković u koaliciji nisu prešli cenzus. Dobro, ali to je jedan primjer. Ja pričam, znate koliko je osnovano tih ekoloških pokreta udruženja u Srbiji? Ali svi znamo i ljudi su saznanja da se oni finansiraju sa Zapadom. Nema veze sa tim. Ono je samo osnovano da bi se sad napravio neki poklopac. To su isti ljudi. Sava Mala, Žuta patka, Ne davimo Beograd, Stop krvavim košuljama. Nisu samo oni, ima i drugih. Znate, naprave udruženje, njih 20 izađe i blokira put, blokira most. I o čemu se tu radi? Pa sačekajte malo, vi imate Ne davimo Beograd koji izađe na izbore. Političke stranke ne smu da se finansiraju iz polja, a Ne davimo Beograd dobija pare od donatora s polja. Znači, to je politički faktor koji se finansira iz inostranstva. Pa ne možemo, po meni, pazi, srce, kaže Napoleon, srce državnika nije, kaže, srce državnika u glavi. Dakle, ja poštujem to što Aleksandar Vučić ima srce u glavi i pošto ih uvek nadmudri. Ja sam pristalica poštovanja zakona i tako dalje. Ne možete, Ne dajmo Beograd izađe na izbore. Finansira se s polja, politički faktor, samim tim neregistrovan. Ali moramo da imamo zakonsku regulativu. Amerikanci su 30. godina doneli zakon da su registrovali o stranim agentima koji štite, koji rade za spoljne interese. Vi ne razumete, mi imamo zakon da političke stranke ne mogu... Ako su oni mogli to da urade, zašto ne mogu? Oni onda izbjegavaju da se registruju i idu u vladine, antivladine organizacije, dobiju od Rockefellera, Soros, od koga se dobije novac. I onda tim novcem učestvuju u političkom radu zemlje zajedno sa strankama i tako dalje. Oni nisu nevladine, oni su političke stranke koje se samo nisu registrovale zato što ne mogu da prikupe 10.000 potpisa i kaže mi nismo stranka, mi smo pokret. Pa čekaj, gde i postoji taj registar pokreta? Postoji registar udruženja, postoji registar političkih stranaka i registar sportskih organizacija. Ako si ti udruženja građana, onda se bavi poslovima kojima se bavi civilno društvo. A on jednog trenutka, kad prima pare, on je civilno društvo, a kad se raspišu izbore, on je politička stranka. Pa onda imate neregistrovane medije. Ja vas pitam, koja bi zemlja dozvolila da se takve televizije koje nisu registrovane u njihovoj zemlji i koje lažno remituju program, kada bi oni dopustili da se te države i njihove televizije upliću u političke izbore ili uopšte u politiku te zemlje. Znate koliko su Amerikanci bili zbog Facebooka i ne znam čega zgroženi, pa Rusi su uticali na ovaj način, pa ne znam na koji način. Pa ugasili naloge čak i Trump. Zamislite sad da mi registrujemo nas, bojica, odemo tamo, registrujemo, iđi kod mene.
jedno, tri televizije, registrujemo fiktivno i ne emitujemo program. Samo smo registrovali, dođemo u Pariz, dođemo u London, dođemo u Berlin i tako dalje i počnemo da emitujemo program sa njihovim reklamama i tako dalje. Počnemo mi da emitujemo program protiv Macrona i protiv Merkola i protiv ovog i protiv ovog. Ja vas pitam koliko bi ti programi trajali i koje bi... 30 sekundi. Pa ako bi bili kvalitetni, pojavile bi se fondacije, one koje se znaju, koji su dobar zaštitnik i onda je to to. Najbolji opis koji sam dao je, on je otvorio kao Srbin obućarsku radnju, pružao usluge obućarske. On je otvorio, pružao usluge, kao što neko pruža medijske usluge. On je otvorio radnju, plaća sve državi Srbije. Ja dođem i otvorim radnju pored njega. I sad dođe inspekcija, ja mašem rešenjem iz Luksemburga. I kažemo, nemam ja šta da plaćam. Gde ću ja da plaćam? Pa ja sam registrovan u Luksemburgu. Evo rešenje, znam. To što je moje cipele koje popravljam ovde, uzimam njegove klijente i tako dalje, pošto te cipele nisu iz Luksemburga popravljene tamo, pa nešto sam platio u Luksemburgu, dakle oni ne plaćaju ni tamo ništa, ni ovde ništa. I ja sam lepo njemu ušao u tržište, pokupio kao što vama pokupe reklame, pokupio mu sve i kažem šta sad, evo, znaš, ja sam registrovan. Marijan je jedan od retkih koji je inače, to mi je rekao i razgovarao. Ne, Marijan, hoću nešto drugo da kažem. Jedan od retkih koji je sa gospodinom Šolakom imao jedan poslovni razgovor. Nisam imao nikakav poslovni razgovor. Pa dobro, neki razgovor je bio. Ne, ja sam ga upoznao 2000. godine kada je on pričao o internetu i meni se ta njegova ideja o širenju interneta u Srbiji dopadala. Zašto smo imali neke modeme koji su bili... Da, to su bili stari. To je 96. i 2000. godine, s obzirom da sam ja bio onako cyber seljak. To je meni onako, pa je to bilo na greb na poštu, pa ovako, pa je to bilo pomalo... Ali niko nije znao to vreme. On je bio iskren. On je već bio u sistemu, nezakonito koristio sve telekomunikacije. Jeste koristio resurs. Nije ništa imao. Znači, ja sam ga upoznao posle promene 2000. Bila cela politika neupućena, država bila potpuno neupućena i potpuno je to bila tabula raza za Srbiju. Kada vi znate šta sam ja sam razgovaro, onda ja nisam ni trebao da budem tamo. Čovek je govorio o internetu i to što on govorio u tom trenutku je bilo okej. Ja i dalje kažem, nemam ništa protiv uređivačke politike. N1, NOS i tako je. Ono što ja hoću. Neka se registruju u Srbiji kao i vi, neka budu ravnopravni, jer po ustavu vi imate pravo na poslovanje pod jednakim uslovima. Dakle, svi mediji. Ja nemam ništa protiv, ponavljam, protiv njihove uređivačke politike. Nemam ništa protiv toga kolika ćemo firma biti. Samo imam protiv toga ukoliko se to dešava... Da radim skladu sa zakonom. Ukoliko se to dešava na vašu štetu, kršenjem zakona. Gospodine Rističeviću, vi ste potpisnik predloga rezolucije o ustaškom genocidu nad Srbima, Jevrejima, Romima u nezavisnoj državi. Zaboravili ste još jednu rezoluciju. Ja sam... Ovo je najnovija, ovo od sedmog... Ja sam potpisnik rezolucije o zločinima u i oko Srebrenice, gde tvrdim da je bilo genocida, ali nad Srbima i nad istinom. Dakle, to je po pitanju Srebrenice. A po pitanju ove rezolucije, dakle, ja sam samo jedan od potpisnika. Inicijativa je bila logoraša. To je bila gospodin Smilja i jedan gospodin... Preživelo dete iz Jasenovca. Da, i jedan gospodin koji bi Jastrebarskom. Dakle, na njihovu inicijativu sam ja to potpisao. Smatram da je bivša Jugoslavija bila spomen kosturica srpskog naroda i da je genocid nad Srbima permanentno vršen ne samo u nezavisnoj državi Hrvatske, već na teritoriji cele bivše Jugoslavije od 1914. godine. Dakle, u 20. veku su izvršena tri genocida ili neprestane genocide na Srbima, da je ubijeno preko 3 miliona Srba i da je raseljeno preko 3 miliona Srba. I ne mogu da podnesem da narod koji je izgubio 3 miliona Srba u zločinima koji su počinili na njim, nema pravo na srpsku suzu. Ne mogu da razumem da neko ko je raseljen u broju od 3 miliona najmanje, neko ko u posljednjem ratu, recimo Srbija, nije ništa menjala etnički sastav, jedino su Srbiji nije menjalo. Ali eto, Srbi su, Srbi i Srbija se proglašavaju o genocidu i tako dalje, s obzirom da se ovo desilo. Ja sam imao tu čast da potpišem tu rezoluciju. Da li je za nju kasno?
ili nije, nije na meni da... Nikad nije kasno, nije samo da se sazna. Ja odlučujem, to neko odluče oni koji budu glasali i neko odluči javnost da li im je takva rezolucija potrebna i da li je tačno da je ta Jugoslavija, da je Bosna i Hercegovina, Jugoslavija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina i Hrvatska posebno, bili spomen kostovnica srpskog naroda. Hvala vam puno što ste bili gosti Vikend jutra. Hvala vam. Hvala i vama.